Da li sa 100% sigurnosti možeš da tvrdiš da ti i Milan nikad više neće biti zajedno? Jesi to izmislio sad? Nisam, evo ga piše. Da vidiš da li piše, molim. Piše. Čekaj, ako bude pisalo... Ali to si ti proizvod... Piše, stvarno piše. Ne, piše, nije, ide mi list. Nije, ovo sam ja izabrao. Ne. Pa... mogu. Možeš da tvrdiš. Pa dobro, inače u životu nikad ništa ne treba tvrditi. Nikad 100%, ne reci nikad. Tako je, ali jedino što je sigurno to je, znaš već šta. Tako je. Da ćemo svi tamo negde gore na neku ispovest. A ovo drugo, za sada, eto, stvarno, nikad stvarno nam odgovara ovakav odnos. Mi najbolje funkcionišemo kao prijatelji.